Ako je vaše dete kreativno, voli da osmišljava garderobu i odevne kombinacije za svoje lutke i interesuje ga cena, znači će vam informacija da vas u Dečijem kulturnom centru Beograda očekuje radionica za izradu stenskih i odevnih predmeta. Iako Dečiji kulturni centar raspolaže zavidnim brojem pozorišnih kostima, potrebe za novim kostimima i pratećim detaljima su stalne, jer se rade nove predstave dramskog studija, engleske pozorišne radionice i baletskog studija. Tako je i nastala radionica za izradu scenskih i odevnih predmeta. Cilj je da deca nauče da kostim, osim što je lep, treba da služi svrsi uloge, upotpunjuje lik, naglašava emociju, jednom rečju, kostim treba da govori. Posle savladavanja početnih koraka, deca se bave složenim zadacima, rade na šivačoj mašini, sastavljaju krojeve i prave porube. Nauče spretnost ruku, osjećaj oka za lepo, slaganje boja. I prosto je meni također cilj da se izbegne sve prisutnija uniformisanost, da oni sami sebi prave detalje kojima će se razlikovati i upravo neće biti uniformisan. Polaznici radionice izrađivali su kostime za predstavu Snežana i sedam patuljaka, kao i kostime Ježe i Kornjače, baletske suknje i trikoje. Ja sam hteo da naučim jednostavno da šijem, da bi mogao druge ljude da usrećujem. Spravio sam neki brož za mamu. Meni je cilj da ovde za Dečiji kulturni centar napravim veliku predstavu sa tetom koja radi u dramskoj sekciji, Mini, da mi ona pomogne da nekako napravimo tu predstavu, da to izazove emocije ljudima. Dečiji kulturni centar je praktično moja druga kuća. Ovde sam krenula kad sam imala 2 godine. Prva radionica u kojoj sam se učlanila je bila muzička radionica, potom je engleska. Posle toga sam krenula u atelje za primenjenu umetnost, pa na balet. Dugo godina već volontiram na Radosti Evrope, učestvovala sam u par karnevala. U sklopu atelja za primenjenu umetnost sam imala svoje 3 samostalne izložbe, od kojih jedna bila organizovana u mojoj osnovnoj školi.